Hey ljudi, ovdje je Opija Slatkica. E, a pravi se da nešto, evo kada je video, tu sam znala da kažem nešto. Sada bi iznimno kad bi volila jagod imam, od nove verzije. Nešto je novi katalog, tako da super je ova ideja. Kažem samo koja bi volila, pa ako neko ima, možemo se menjati. Znači, od ovog prvog reda bi volila da imam njega, nju, njega, i u foku. Od drugog reda bi volim njega. Njega. Nju. I nju. Od trećeg reda bi volila da imamo nju. Ovu macu. I ovog psa. I od daljeg reda bi volila da imamo volane. Onda ovu rozu, ovu, ovaj komplet imam, tako da mi to ne treba, i ovog, ova dva. Tako da, little less patch up, tel pjesa bi je jako malo da imam, tako da ukoliko neko ima, možemo se mijenjati. Samo se želim da vas pitam, nešto? A to je, da li neko ima doge za mijanje? Znači doge. Ja bi za dogu dala, verujte mi, bilo šta. Tako da. Ako neko ima dogu, može mi reći. Vidimo se, lajkujte, komentarišite, subscribeujte.